Budžet za ovu godinu je iznosio blizu 6,5 miliona i on je realizovan u delu održavanja kanala tokom ove godine koji su bili u planu. Drugi deo budžeta opredeljen za štab za restauracije i izrada potrebne dokumentacije za rad štaba i treća stavka je nabavka opreme za dobrovoljno vatrogasno društvo, koje dobijanjem još te dodatne zaštitne opreme koju očekujemo da bude završena i dostavljena do kraja godine, dobrovoljno vatrogasno društvo dobije status dobrovoljne vatrogasne jedinice jer ima kompletnu opremu neophodnu za formiranje i rad jedinice. Nakon toga ide sklapanje ugovora između gradske uprave i dobrovoljne vatrogasne jedinice, odnosno dobrovoljnog vatrogasnog društva, i na taj način će oni biti praktično civilna zaštita grada Pirota. Dakle, to je onaj naš razvojni put, evo već godinu i nešto dana o tome pričamo, ali polako stvari idu svojim tokom od osnivanja samog dobrovoljnog vatrogasnog društva, preko pripreme, donošenja određenih odluka, njihova lekarski pregledi, obuke, nabavka opreme, tehnike, i sve je to išlo jednim normalnim tokom. I stigli smo evo blizu kraja da još neku dodatnu opremu dobijemo i već krenemo sa onim završnim radnjama po pitanju konačnog formiranja jedinice i formiranja civilne zaštite, što je naša zakonska obaveza, ali i potreba na lokalnom nivou.